E, ovako, pozdrav ljudi, našao sam novog dečka, prešao sam u pedre, jel? I on se zove Fani Olajđuban Sofa. Iz Gane je trenutno, nemojte da kažete moju bivšu, zbog toga što mi je već otela sve prijatelje i plašim se da će i da mi otme ovog dečka. S obzirom da je činjenica da iz podsaharske Afrike, veliko je verovatnoće da hoće i da ovako. Ne si razio smek sam u lica, ja sam cenko guzina.